Borko Stefanović svi ćemo pamtiti po dobroti, humanitarnom radu i velikoj borbi. Vranjanka koja je, nažalost, preminula u 38. godini od karcinoma, ostavila je snažnu poruku. Pregledaj se, brini o svom zdravlju. To je Borkin zavet. Borka je bila jedinstvena. Borka je bila sinonim za borbu protiv karcinoma i sama teško bolesna, učestvovala je u svim akcijama i koristila je svaku priliku da apeluje na sve, a pogotovo mlade osobe, da se redovno kontrolišu i idu kod lekare. Ona se razbolela u 34. godini, u godinama kada niko i ne sanja da mu se može desiti ono najgore. Nju je snašla ta sudbina, međutim ona se nije do poslednjeg dana predavala. U njenu čast i u znak sećanja na sve ono što je uradila, mi kao društvo nastavljamo da organizujemo manifestaciju koju smo prvi put održali prošle godine. Ove godine kreće od 1. oktobra, inače je oktobar mesec borbe protiv raka dojke i to je praktično cilj cele ove manifestacije. U utorak 1. oktobra od 13. časova u Velikoj sali Skupštine grada biće održano predavanje na temu prevencija, savremeni pristup u hirurškom lečenju karcinoma dojke i rekonstruktivna hirurgija dojki. Pre svega govorit će dr. Kosta Zdravković, načelnik dnevne onkološke bolnice i potpredsednik našeg udruženja i major dr. Ivan Popović, specijalista plastične hirurgije sa Vojno-medicinske akademije. Skup počinje u 13 sati u Velikoj sali Skupštine grada. Naredna aktivnost je 7. oktobra kada ćemo držati predavanje u školi, u gimnaziji Bora Stanković na temu samopregleda. Gleda dojki. 11. nam dolazi u goste psiho-onkolog Sandra Bjelac. Ona će voditi te psihološke radionice sa našim članovima. Imaćemo i u periodu od 14. do 31. oktobra preventivne preglede i ono što ponovila bi Borki zavet, pregledi se, brini o sebi, voli sebe jer neko voli tebe. Na kraju meseca, 28. oktobra, u Domu vojske u Vranju biće održano muzičko-poetsko veče, Kao da sam te sanjao. Učestvuju glumci pozorišta sa Terazija, Kristina i Vladan Savić.